Drugo polugođe u Pirotskoj gimnaziji počelo svečano obeležavanjem Savindana, presecanjem slavskog kolača i svečanom akademijom koju su pripremili učenici specijalizovanog audiovizualnog odeljenja. Po tradiciji lokalna samouprava je podelila i svetosavske nagrade, a direktorka Ivana Kostadinović sa ponosom ističe da su među laureatima i profesori Pirotske gimnazije. Koleginica Suzana Jovanović, profesor srpskog jezika i književnosti, dobila je gradsko svetosavsko priznanje sa zlatnikom, a aktiv profesora umetnosti dobio je diplomu za rezultate postignute u svom radu. Inače, da kažem, aktiv umetnosti čine profesori muzičke umetnosti, koleginice Jelena Lazarević, Anita Nikolić i kolega Dejan Nikolić, zatim profesor likovne umetnosti Miodrag Kutlešić, a poslednje dve godine deo tog umetničkog jata su i profesor scenskih umetnosti, ali takođe i srpskog jezika i književnosti kolega Miloš Sokolović i Marko Filipović, profesor audio-vizualnih umetnosti u ovom specijalizovanom najnovijem odeljenju koje imamo. Školska godina tek što je počela, a učenici gimnazije već su zablistali na međunarodnim i republičkim takmičenjima. Minulog vikenda Mirjana Jončić osvojila prvo mesto na međunarodnom konkursu u susednoj Bugarskoj. Ona je napisala pesmu na temu Sofija očima srpske devojke i eto, zaslužila je da od 180 radova njen rad bude izabran u 30 najboljih, a samim tim što će biti oštampan u časopisu Roda i objavljen na online časopisu Roda, smatra se da je zaslužila i prvo mesto i dobila sertifikat i diplomu za to svoje učešće i uspešno urađen rad. Zaista učenica prvog razreda specijalizovanog odeljenja za audio-vizualne i scenske umetnosti, svestrana devojka. Pre Mirjane, Ognjen Kostić je gimnaziji doneo republičku nagradu. Pre nekoliko dana čuli smo takođe i lepe vesti o našem učeniku maturantu Ognjenu Kostiću, koji je učenik prirodno-matematičkog smera, ali izuzetno uspešan u pisanju i literarnom stvaralaštvu. On je dobio i prvu nagradu povodom dana škole jesenas u oktobru mesecu i imali ste prilike da čujete kakav je rad napisao, a sada u okviru Ministarstva prosvete i organizacije društva za srpski jezik književnost na konkursu Najbolji pismeni zadatak, to je republički konkurs, on je osvojio drugu nagradu sa svojim zadatkom na temu Pismo Haralampiju, poruke savremenom dobu. Njegov mentor je profesorka Suzana Jovanović. Počeo od ovog vikenda startuje sezona takmičenja. Najpre su na program opštinska takmičenja iz fizike i matematike, zatim međuopštinsko takmičenje iz geografije i tako redom. Od gimnazijalaca se uvek očekuju najbolji rezultati, a direktorka Ivana Kostadinović veruje i u ovu generaciju učenika.